Pozdrav ljudi, dobrodošli na još jednu moto recenziju. Danas imamo po prvi put priliku da testiramo ekskluzivno Yamahin Neos, električni skuter koji prvi put vozim, tako da baš jedva čekam da sedem na njega da vidim kako se ponaša, kako se vozi, ali prije toga hoću da iskoristim prvo priliku da se zahvalim Yamahi bar na ustupanju ovog motorcikla i vama svima koji gledate moje recenzije i koji ste se preplatili na moj kanal. Ukoliko niste, lupite taj like i subscribe. Šta imamo danas? U pitanju je, da kažem, nešto revolucionarno od Yamahe. To je znači njihov električni skuter koji ima pogon na elektromotor na zadnji točak. Bavit ćemo se specifikacijama i detaljima motora kroz koju sekundu, a ja želim da iskoristim priliku da vas pozovem i da vam kažem da isto možete ovo vozilo da testirate u Barel Yamahi. I idemo kratko snimiti walk around oko ovog električnog skutera, šta njega pokreće, šta njega krasi, kako on izgleda, kako se vozi, ćemo pričati posle u vožnji, ali da krenemo od ovog prednjeg dela. Vidjet ćete napred LED osvetljenje, a da kažemo taj neki klasičan neo stil koji je naravno sad modernizovan i po mom mišljenju izgleda zanimljivo, izgleda kao brate neki IT, onaj vanzemaljac iz crtanog filma koji izgleda prelepo. Ono što je meni bilo zanimljivo, migavci su ovdje isto LED koje možete vidjeti i na Yamahi XSR i na MT-u i na ja mislim čak i Traceru, tako da to je isto zanimljivo. Idemo, prođemo prednji točak. Ovaj motor ima konvencionalne viljuške brenda Kayaba, tako da to ja mislim da je skroz, da kažem, očekivano za ovaj tip skutera. Točkovi su naravno 13 inča, što je neki, da kažem, ekvivalent i standard za skuter od 50 kubika recimo. I ovaj motor pokreće, proći ćemo pozadi njegov tačno taj elektromotor koji se bolje vidi sa druge strane i koji ima snagu od 2,5 kW. 2,5 kW dođe nekih 3,4 konjske snage, što bude ekvivalent recimo skuteru od 50 kubika. Da se još malo zadržimo na prednjoj strani, da vidimo šta zaustavlja ovaj motor. U pitanju je disk od 200 mm sa kočionim čeljustima dvoklipnim. Pozadi, ja mislim da koči na doboš, nisam siguran, ali čini mi se da je spakovan doboš pozadi. Preći ćemo frontalnu grupu posle, ali da se pozabavimo onim najbitnijim. Šta pokreće i kako izgleda taj elektromotor Yamahin. Meni se sviđa dizajn, baš su dobro to spakovali, kao što vidite nema sad tu nekih lanaca, kablova, kaiševa, sve se pokreće iz te, da kažem, glave koja se nalazi u samom točku i to je, mislim, baš zanimljivo rješenje. Sviđa mi se, da kažem, kako izgleda na ovom skuteru. Kao što vidite, možete da vozite dve osobe. Iskreno iznenadio sam se, vidjet ćete posle kad sedne, mislio sam da će bude premalen skuter za mene, ali u stvari nije, baš je udoban. Pozadi imate za suvozača rukohvate, sa zadnje strane imate ovo neko veliko, da kažem, stop svetlo i, da kažem, indikatore migavaca levo desno, jedan monošok amortizer, ne znam tačno koji je hod, ali možete specifikacije detaljne pogledati na Yamaha Barel sajtu. I kao što vidite pozadi isto 13 inča točak, ono što je dodatno bitno, ima centralni štender, bočni štender. I idemo sad preći ono što je možda još zanimljivije, a to je ovaj motor ima keyless sistem, tako da to jest ključ možete da držite u džepu i bukvalno date kontakt ovdje samo na desnu stranu, samo da se malo fokusira kamera. Kao što pomenuh, ovaj motor ima keyless sistem, što znači ključ ti u džepu, bukvalno možeš da daš kontakt i ovdje ima par opcija. Jedna je naravno skroz u levo da zaključaš volan, ova open znači da možeš da otvoriš sedište klikom ovdje. Čisto da vam pokažem šta se nalazi ispod sedišta i kako to izgleda. Kao što vidite, ovaj motor dolazi sa tim dual battery setupom, znači on ima dve baterije. Autonomija jedne baterije, ova jedna baterija teži 8 kg i daje autonomiju motoru od 38 km maksimalno, sad zavisi od uslova vožnje, stanja baterije itd. Što znači da dve baterije bi trebale da daju autonomiju nekih 76 km. Ono što hoću ja da probam, pokrijem u vožnji, da vidim koliko se brzo troši ta baterija sa mojih 115 kg na njemu. Kao što vidite, tu dolazi i punjač i sad ću vam pokažem kako skidate generalno ove baterije. Bukvalno skinete ih i ponesete ih za ručice i odnesete kući da se pune. Sad ovdje da snimim, samo ovdje vidite se uključuje taj punjač koji dobijete tu i ovdje ja mislim da ima mjesta, kad se skloni jedna baterija, mislim da može da stane jedna full face kaciga, inače može da stane recimo ranac za laptop, za stvari i za još tako neke detalje koje ćete ponesete do posla, do teretana itd. Kako se skida ovaj sistem? Gurnete ovo na dole, kliknete ovaj dugmić ovamo i on se podigne i onda sad možete da otvorite ovo i onda bukvalno ovu bateriju povučete na gore i vidite sad dole gdje ona upadne u ova tri zubca. To je jedna baterija i pokazao sam vam malo pre gdje se ona, kako se puni.
kad stisnete ovo dugme ovdje, to treba da vam pokaže, ja mislim, stanje baterije. I ova baterija, ne znam da li se vidi od svetla, svetli crveno, to pokazuje da je, da kažem, puna. Poslije ću mu proći Horman tablu da vidite kako izgleda, šta ti ona govori što se tiče stanja baterije. Samo da ovo vratimo i da zatvorimo sedište. Pre nego što sednem na skuter da vam pokažem kako ja izgledam, samo da vam pokažem kontrolne table, to jest kontrolnu tablu. S lijeve strane indikatori migavaca, dugo kratko svetlo, sirena, i sa desne strane imate naravno ručicu gasa, dugme za run, za pokretanje, pokazat ću vam sad kako motor kreće ili tokom vožnje. Desno naravno ručica za prednju kočnicu, za levu kočnicu i retrovizori. Ključ vam je u džepu, sad kako krećete motor, dali ste kontakt dole, okrenuli ste ovo, opa, probat ću ovo da držim sa jednom rukom. Znači ovdje bukvalno stisnete dugme, gurnete u desno i pokrenut ću vam se ovdje, da kažem, ovaj ekran. I sad ovdje imate run dugme, kliknete run, upalit će se run lampica i date gas. Evo vidite, krenuo sam već da se krećem, ali snimit ćemo vožnju posle. Sad da probam da vam snimim, vidite ovdje imate sa desne strane jednu bateriju koja je puna, druga koja je, da kažem, se prazni. I ovdje sad imate dugme na sredini gdje možete da vidite 3 informacije. Jedna je trenutno putovanje, drugo je vreme i treća je koliko ovaj skuter ukupno prešao. Zadržite dugme ovdje i on resetuje taj trip, to ću da uradim pre nego što krenem da se vozim dalje. Naravno ima bočni štender i to je to. Sad što sam hteo još da kažem, verovatno će vas zanimati, to sam uspio da nađem da kažem kao informacije, koliko će da traju ove baterije. Ove baterije će da traju prema Yamahinom istraživanju i onome što sam ja video, nekih 10.000 km, što je cool. Znači jedna baterija koja izdrži 10.000 km, to je top, onda posle toga ćete morati da je menjate, što ja mislim da je skroz ok. Za skuter od 50 kubika da pređeš 10.000 km bez da uložiš nešto, ja mislim više nego dovoljno. No, to bi bilo to, ja mislim da sam pokrio sve i svašta, ajde da sednemo na motor, da vidimo kako se ovo vozi i bukvalno šta mi je plan, ideja mi je da snimim, ok, kakav je motor, koliko ima snage, koliko može da ide, ja mislim da je maksimalna brzina 47 km na čas, testirat ćemo i taj eco mod i taj standardni mod vožnje, vidjet ćemo kako se ponaša baterija, koliko troši, a da ovdje nisam pomenuo, ovdje imate mjesto da naravno stavite neke stvari. Boga mi, ovaj džep je prilično dubok, možete da stavite tu, da kažem, neki i telefon i torbicu. Ovdje imate power output, kao onaj u kolima, gdje možete da kažem, uključite neki punjač ili nešto da punite kameru, telefon. Imate ovaj klasičan za 50 kubika, najjača stvar koja mi nedostaje na svakom motoru koji nije 50 kubika. Kesu staviš ovdje, brate, iz prodavnice i ideš, brate, kući. Poslušaš se, tako da ovaj motor je za te neke, da kažem, kraće relacije gdje može se poslušaš i da uživaš. To bi bilo to. Hoću da testiram par stvari, znači kako se, mislim, koliko ima snage motor, kako se vozi, kako koči, koliko je udoban, koliko mu traje baterija, pošto će motor biti tu kod mene ceo vikend. Planiram i naravno čim dođem kući da vidim kako se puni baterija. Inače punjenje baterije od 20 do 80% traje 4 sata, kako kažu iz Yamahe, a od 0 do 100% 8 sati, što znači bukvalno stavite kao telefon uveče, skinete bateriju, uključite ga na punjač i stavite, vidite, da se napuni za sutra i sutra ste spremni za vožnju. Nema potrebe da idete na pumpu. Zanimljivo. Ono što ću još da probam da izmerim koliko imam kućinu neku smart utičnicu, pa ću vidim tokom noći da stavim bateriju koja bude više prazna, da vidim koliko će potroši struje za jednu noć, pa čisto da probam da izmerim, da kažem, neku potrošnju, koliko će da troši na 100 km struje ovaj motor, pošto je motor na struju, nije na gorivo. Ništa, idemo na vožnju, pa se družimo tamo. Like, share, subscribe. E pa ljudi, idemo se provozati sa Neosom, da vidimo kako radi taj motor na struju. Ispričali smo se malo pre, mislim da sam pokrio sve, tako da idemo ga provozati malo da vidimo kako se vozi ovaj motorčić na struju. Aha, moraš da priđeš, da ti on da ovdje kontakt.
bukvalno taj keyless sistem ti je dao kontakt, stisneš dugme, okreneš on, struju, pokrene se ekran, ovdje imaš modove vožnje Eco ili standard, klikneš run i evo ga pokrenulo se run dugme, to znači da treba daš gas samo. I evo daješ gas, motor kreće, ne čuje se, idemo izaći iz ovog parka, zato što smo ovdje stali, našli neki lep parkić da u suštini samo snimimo. A idemo sad da se provozamo, da vidimo kakvi osjećaj se vozi ovo. Samo ovdje bezbedno da prođemo, da nekom ne smetamo. Ćemo prvo testiramo Eco mod. Ajde testiramo prvo Eco mod. Pun gas. Eco mod, pretiču me svi. Ali dobro, meni je okej. 36, 37. Skroz cool, žmigavci, levo. Gospođa prelazi na pešačkom da je propustimo. Gasimo klasičan sistem žmigavaca. Levo, desno, u sredini ugasiš, znači ništa kompleksno i komplikovano kao što je recimo na ovom novom MD-u. Mislim nije tu ništa kompleksno, ali je zanimljivo nov sistem taj. Ono što je zanimljivo dodatno, brate, što jako je neobično, brate, osjećam kao da vozim onaj električni bajs, a samo što voziš skuter, brate, koji ima svetla, učesnik si u saobraćaju, sve je to cool. Sad, ja mislim da je ovo super prilika, evo super Peugeot me video, ali hoću malo da testiram kakav je po gradu, da li će ljudi da me vide uopšte, pošto se ne čujem, a da s druge strane skuteri od 50 kubika svakako nisu nešto, da kažeš, glasni i ne čuju se nešto previše, šta znam, tako da. Inače, ovaj motor, pitao sam malo pre baš onog momka iz Yamahe, rekao ko može da vozi ovo, brate. On je rekao da može da vozi bilo ko ima PSP, pravila poznavanja saobraćaja položeno, ali mislim da je to već sa, da kažem, 14 godina, ako se ne varam, kod nas zakon u Srbiji. Iskreno, ja mislim da je ovo super skuter za nekog. Ako hoćete kupite recimo klincu, a da nema mnogo snage, nego da se vozi i da uči da vozi, tako da mislim da je skroz ok skuter. Za kog još mislim da je ovaj skuter? Mislim da je ovaj skuter za nekog isto ko recimo vozi električni bajs i hoće da pređe na nešto normalno. Mislim, ako može ovo da bude, mislim, mogu kažem da ovo nije normalno ili šta god, ali sa ovim možeš da, brate, postaneš učesnik u saobraćaju, što se kaže regularno, znaš, sa bajsom. Kad voziš električni bajs po ulici, malo će svi da psuju, da komentarišu i tada. Ovako kad voziš nešto poput ovoga, bukvalno si sasvim, da kažem, pripravan ili, da kažem, regularan član saobraćaja. Visina sedišta bih rekao da je nekih, ne znam, ja sam 1,81 m, rekao bih da je visina sedišta nekih 810 mm, obzirom kako su mi noge dole podešene, možda grešim, ali proverit ću tu informaciju, izvinjavam se što to nisam proverio. Sad ovdje, pošto ćemo da idemo malo brže, moram da ugasim ovaj Eco mod, zato što ovdje sad bulevari opet su vreli, moramo da idemo tu malo brže. Kao što sam pomenuo, 58 ili 48 je maksimalna brzina koja može da se kreće ovaj električni skuter i 38 km je neki, da kažem, domet. Sviđa mi se što očekivao sam, pošto je elektromotor, da će da ima neku ludu responsivnost na gas, ali nema, baš je smooth, baš je lagano, kao da krećeš. Mislim da čak i oni trotineti na gas imaju, da kažem, neki oštriji odziv na gas, ali ovo delo je skroz cool. Šta mi je cilj, šta hoću da snimim? Hoću da snimim baterije i mala 2 crtice, ja mislim kad sam ga uzeo, jedna. Ova druga ima, da vidimo koliko ima ovdje, 1, 2, 3, 4, 5 crtica. Ja ću da se vozim nekih možda pola sata, pa ćemo da vidimo koliko smo prešli kilometara i koliko je potrošeno baterije. Onda ćemo poslije da odemo kući, da vidimo kako će da se puni ta baterija.
a kao što sam napomenuo malo pre, od 20 do 80% bi trebalo se puniti za 4 sata, što znači da, recimo, ako imate od posla do kuće 7 km i da se vratite 7 km, 80% baterije će da vam bude dovoljno za tih 20 km sigurno. I ono što je super, možete da trošite struju u firmi, izvadite bateriju, brate, kao što punite punjač, reci, brate, samo da nam puni malo bateriju za skuter. Mislim da to ni jednoj firmi neće niko pravi problem. Nije to sad nešto mnogo struje, a ja ću da probam i da izmerim koliko struje troši da se puni ta baterija. To bi bilo cool. Samo ovo crveno traje 6 godina, brate. Šta još mogu da kažem? Skuter se osjeća prilično ultra lagano, znači manje više kao da voziš bicikl. Ja mislim da je dostupan lako svima i nekim dosta, da kažem, lakšim osobama i možda dosta težim. Ono što me iznenadilo, ja sam mislio da ću pojedem ovaj skuter, ali udoban je prilično i evo ga sad standard mod, pun gas. Vidimo kako ubrzava. Pa, brate, ja bih rekao sasvim solidno. 48, da, 48 je neka maksimalna brzina, verovatno za ovaj elektromotor. Elektromotor, kad sam pročitao da ima 130 i nešto Nm obrtnog momenta, bio sam u fazonu, brate, kako? Ali onda sam video da se vrti na 50 obrtaja, znači nije dok razlika, recimo kod ovih klasičnih motora su da kažem, 1000 obrtaja, tako da to je zanimljivo. Okej, ovdje sad vidite na ovoj brzini, ali ono što mogu da kažem, svi ti pretiču i to je okej, ne krećeš se sad ti nešto tu brzo, ali ovo je za neke ljude koji hoće da počnu da voze motor i recimo, mislim, meni bi ovo idealan bio prevoz do posla, ako hoćeš da ideš, brate, povoljno po svoj, evo, na primjer, šta je prednost, možeš ti mene da pretekneš, brate moj, koliko hoćeš, ja samo ovdje između se provlačim i GG, lagano prolazim između vas, tako da to je super. Sad je samo pitanje, naravno, ni mene ne čuju, opa, Citroene, zašto hoćeš ti da udariš mene? Tako da mislim da je ono skroz cool, brate. Ako ti treba neki skuter od kuće do posla, ako se zalažeš za ekologiju, zato što cela poenta, ja mislim, sa ovim električnim motorima da su ekološki efikasni u odnosu na ove benzinske. Sad ovdje, ja mislim da već pravi malo problem ovim ljudima što su iza mene. Probat ću sad da se prebacim iza autobusa da me ne bi psovali. To. Vi pičite tamo, ja ću srednjom trakom, brza traka levo i lagana pričica. Tako da mislim da je motor za te ljude super i ono što znam da je sad na akciji, imate ovaj motor sa 2 ove baterije sa nekih 500, 600, 700 eura popust. Jedna ova baterija treba da traje 10.000 km, tako da u principu možete da kupite sa dual battery i jednu da koristite do 10.000 km i da je bacite u kantu, drugu koristite do 10.000 km i ako pređete 20.000 km po gradu, iskreno možete i ovaj skuter poslije da bacite. Što se tiče povoznosti ovog skutera, brate, kao bicikl da voziš, baš je lagan. Vozi se lagano i mislim da su kočnice isto super, to sam testirao malo pre. Gume su, ja mislim, na nekoj budžet strani, ako sam dobro vidio, nije neki brand, nego neki Michelis brand, iskreno prvi put čujem za taj brand, ali nemam pojma, to je ono što je Yamaha preporučila za ovaj skuter, tako da nije na nama da se mešamo. To bi bilo to što sam dao da kočnice sa 40 da testiramo. Dobre su kočnice. Malo sam bukvalno osjetio kako je teleskopska viljuška, to jest konvencionalno, nije teleskopska, na upside down, upala naprijed pozadima, jedan monošok amortizer i, brate, mene od 115 kila drži, ja bih rekao, sasvim pristojno.
malo se osjeća naravno kad ga ovako ljuckam, ali kako da ne osjeća motor, brate, ja 115 kila. Vidjet ću možda čak i da ugasim snimanje. Opa, bratu, ispode kvačila. Na ovaj motor naravno nisam ništa snimio. Teo da snimam zvuk, možda sam i čak trebao, ali bukvalno motor je ne čujem. Znači, mislim da je nivo buke, ako sam pročitao dobro na netu, negde 50 ili ispod 50 decibela. Tako da to je više nego prihvatljivo, prođe neki brat sa NC-om. A za autoput sa ovim motorom iskreno ne bih preporučivao da idete, zato što 50 km na čas vidite i ovdje čak koliko ljudi voze brzo, ali da idete do posla, da odete do prodavnice, da se slušate ili da kupite klincu da se uči da vozi, to je, ja mislim, više nego dovoljno. Snage. Mesta za noge, brate, bukvalno možete da stanete čak i oko, da malo štitite kolena, što je cool, ali, brate, sviđa mi se kako ima dovoljno mesta za noge, malo kad hoću se hlada i kolena, izvadim ih ovako napolje ili ih ubacim ovako unutra i lagano kuliram. Gdje bi mogo tamo da snimim, recimo Slavija, Vračar i taj neki deo vožnje, čisto da vidimo. Sad ovdje mi svijetli druga baterija, sad ne znam da li on automatski prebacio na drugu bateriju, rekao bih da jeste, zato što verovatno smo ovaj mod koji traži više snage, tako da to je zanimljivo. I zanimljivo će mi biti, brate, posle kući kad dođem da vidim kako izgleda punjenje i probat ću da nađem ovu smart, da kažem, utičnicu da izmerim koliko će da potroši struje i da na konto toga probam da izračunam neki trošak. Ne znam da li sam napomenuo pre, ali mislim da jesam, baterija je 19 mAh, motor, maksimalna snaga 2,5 kW, to sam pomenuo, ja mislim što je 3,4 konjske snage. I napomenuo sam malo pre kakav je prednji i zadnji disk. Brate, 50 kubika. Kao slalom da radiš, brate. Koliko se lakano vozi. Šta je dobro kod 50 kubika je što možeš u kružni tok ako nema guže, ovako da uđeš pun gas, zato što nisi pri nekoj brzini. I stabilnost je, rekao bih, skroz na mestu. Ali najbitnija stvar kod 50 kubika je što i kod skutera što možeš da se provlačiš lagano. Kočnice, opa, kako dobro su kočnice, brate. Na skuteru skroz pristojne bih rekao. Tus ojos bandidos lo barro, lo mento, lo pintan a mi corazón. Bilo bi cool da snimim negde posle, ok, ako ne bude, ili na nekom semaforu od 0 do 48, pa ćemo vidjeti posle to na kameri u editu koliko to traje, vrati. Znači koliko evo ovdje malo je rupavo, nema kako se ponaša preko ovih neravnina na putu. Skroz solidno pijave rupe, vrati, iskreno. Mislim, čak ni moja Honda NC, ali ono mnogo teži motor, naravno, se ne ponaša ništa bolje. Evo ovdje sad vidim farove u Audiju, kad upališ duga, baš jako svetli. Da li da idemo sad preko mosta, pa tamo Slavija, Vračar, može. I tamo da vidimo baš to, gradska neka vožnjica, kako izgleda. I onda ako se sjetim da sam zaboravio nešto da snimim, to mogu da snimim i sutra. Ali idemo preko mosta kojeg planira naša ekipa da sluša, da vidimo kako prelazi preko šina, skroz ok, 13-kice, gume, da kažem, sasvim ok, rade svoj posao. I ovo vešanje, rekao bih, na nekoj možda udobnijoj strani, sad ne znam da li je do sedišta ili do vešanja,
Vega brat vozi XSR kao moj do jaja. Imao sam ovakav XSR. Idemo u Beograd na Grčku, je sad ovdje malo polako, rakice, tu. Stumbo smo se ovdje, op. Ovaj most, brate, ili nek ga sruše, ili nek prave novi, brate, ali iskrši smo se čitali, brate. Imamo Brankov most, a pređemo ovamo gdje je ravnije malo. Brankov most i stari Beograd i nova Brankov kula, a brate, kamion koji će da mu udari, tako da, ajde da ga izbjegnem. Nemoj, molim te. Pogotovo kad radim test vožnje, ne bi volio da mi se desi ništa. Sad ovdje malo nizbrdo idemo, ufatimo zalet Šta je dobro kad voziš ove elektro skutere, možeš da u kaciki sam sa sobom stiskaš gasove, da se tripuješ da voziš MT-09. 50 nizbrdo, da ga zapališ ne može više. Ima blokadu ovaj točak izgleda. Opa, koči rekce. Op. Ugašena. Autobuska stanica. Ruši se. Unlucky. Koliko uspomena iznedrila ova autobuska stanica. Jel sad zeleno ovdje? Jeste, bravo. Da ja. Ali brate, koliko se lijepo vozi ovaj motor po krivinicama. Ovako. Imaš neki confidence. Iako su ovi mali točkovi. Pliva, brate. Ali mi najviše žao, brate, u Beogradu su ugasili u staru železničku. Brate, ovo je bilo simbol grada. Imao sam sreću pa sam putovao, brate, vozom odavde. Inače baš smor, brate. Premjestili su je tamo na Prokop, tamo nisam bio još nijednom. Sad ćemo da idemo uzbrdo sa mojih 115 kila. Da li i kako ide ovaj motorčić. To jest, da li može da me povuče uzbrdo. Da li ima snage ili će da se muči. Obzirom da ima toliko jak obrtni moment, rekao bih da nema problem uopšte nema problem. Evo ja sa 115 kila uzbrdo idem skoro maksimalnom brzinom, brate. Tako da to je cool. Ima snage, mislim ima taj obrtni moment jak. To je ta snaga, da kažem, tih elektromotora, zato što imaju jak obrtni moment i ne vrte se mnogo, tako da u principu 50 obrtaja, ja mislim da bi to trebalo da traje, da to ne bi trebalo da ima problema, sad nemam pojma. Jedino svi ljudi, da kažem, misle i žale se za te baterije, što je reasonable, ali opet, ajde punto, ali baterije, sirenu morate koristiti u gradskom prevozu, u gradskom saobraćaju. Da, šta sam da kažem, baterije i autonomije baterije. Pa kao što sam rekao za ovaj motor, 10.000 km ili ja mislim 1000 časova rada, ne znam, čini mi se ko nešto piše po specifikacijama, ali znam da je 10.000 km. Sad ovaj motor je prešao 1500 km, što znači da već je neki 15% od vozila za jednu bateriju. Sad šta mene zanima, to bi mogao pitam recimo momke iz Barela, šta se dešava kad ti crkne baterija i koliko košta zamena baterije, to je jedna stvar. Da bi mogao ti da uradiš neku kalkulaciju da li ti ima smisla. Ako mislim, pošto dosta ljudi ja znam koji gleda ove ekološke stvari ili stvari za struju gleda iz tog ugla potrošačkog, znaš, kako da uštedi, a da bude opet da kažem i eco-friendly i to. I zbog toga dosta njih i kupuje ta vozila, hibride, na struju itd. Tako da zadnja kočnica mi je malo slaba, bukvalno me pušta pozadi. Sad od nule, ovdje u Slavi, ajde idemo gas pun, uzbrdo malo, nagib 20%, da vidimo kako diže brzinu. Biba.
Ja bih rekao skroz pristojno. Možda malo dok se ne zaukće zbog moje težine, nemam pojma. Ali posle toga motor ubrzava skroz pristojno. Iza mene neka Murija. Nadam se da ne juri mene. Nema razloga, ja sam dobar dečko, fin. Lijepo se pitam, vozi motor i to je to. Tako da, mislim da nema problem s tim što se tiče ubrzanja. Op. Kao ni što se tiče kočenja. Prednja naravno koči bolje dosta nego zadnja. Zadnja, koliko sam vidio, je neki doboš, sajla, šta je ovo, ne znam ni sam, svetom spakovan u taj elektromotor. Tako da to nisam uspio da primijetim. Gužva na Slaviji, klasika. Ajmo mi ovu traku pa ćemo tamo ka Vračaru. Beli su tu. Idemo malo tim ulicama. Brate, ću idem udara ili šta se dešava? Neće. Za malo komunalci da mu udare, brate. Rekao, jel žure negde, upalili su rotaciju, šta se dešava? Ni žure, u stvari predaju smenu, njima je ovdje kancelarija, to sam zaboravio. Sad, dobar stvar skuter, evo, preticanje u svojoj traci, to jest obilaženje, zakonom dozvoljeno. Stanete prvi na semaforu i sad vas ovaj vozač iza Marko gleda. Šalim se. Nadam se da nas ne gleda Marko, ali to je prednost skutera. Evo sad od nule, opa, 70 km, 20 km na čas, 30 km na čas, 40 km na čas. Dobro, mislim da za ljubitelje motora koji vole gaz, gasiranje, ovo nije motor. Definitivno, zato što svi ljubitelji motora vole da stiskaju gasove itd. Krenuo sam malo pričam za kog je ovaj motor i to je za te ljude, brate, bukvalno što hoće da se, da kažem, voze, brate, povoljno. Sad, malo pre sam ubacio u kalkulaciju te baterije, pa da ljudi, da kažem, mogu da procene. Znaš koliko te košta baterija nakon tih 10.000 km, koliko te košta vožnja. Evo vidiš, sad sam već na 10 km sam potrošio jednu crticu baterije. Pa dobro, to je okej, pošto je, šta smo rekli, 30 i nešto je, da kažem, autonomija baterije. Sad, naravno, šta moraš da brineš je, ali mislim, stvarno ne moraš da brineš, to sam razmišljao, ako me neko pita šta se dešava, brate, ako ti se isključi baterija, brate, tebi je punjač i baterija pozadi, brate, tvoje je samo da uzmeš da uzmeš punjač i bateriju, sedneš u neki kafić pored štekera, uzmeš telefon, upališ malo Instagram, malo Facebook, uključiš, sediš, popiješ kafu sat, dva i napuniš, brate, da odeš do kuće. To je to. Znači, rešenje postoji, ali ono što se meni ne sviđa, što si zavisan od toga, ali opet s druge strane prećeš da nađeš lokal i kafić sa strujom, nego što ćeš da nađeš, recimo, nekad pumpu u blizini, kako se zove, pumpu negdje u blizini kad nemaš gorivo. Recimo, šta znam, voziš negdje malo van grada i ostaneš na rezervu i već se duže vrijeme voziš bez rezerve i nema nikog. I onda šta da radiš? Onda, brate, moraš zaustavljaš kola da ti neko malo pretoči goriva. Šta sam teo da kažem još? Naravno, ovo motor nije za neke vangradske, ja mislim, ture i vožnje. Čisto pravi motor za slušanje po gradu, do prodavnice, do teretane, do, da kažem, firme. Ako hoćete da se vozite zdravo, ekološki i povoljno. Sad, što se tiče cene, skuteri od 50 kubika su sigurno jeftiniji, naravno, obični, koji koštaju, ja mislim, sada ima sigurno novih skutera od 1.500 do 2.500, 3. Zavisi koji brand, šta kako, ali ovaj skuter košta 3.500, čini mi se, na akciji, sa ovom dual baterijom, tako da mislim da nije mnogo skuplji. Sad je samo pitanje, na primjer, verovatno kako to ljudi gledaju, koliko je ekonomičniji. Tako da to možemo, recimo, da izmerimo koliko ti treba vremena i koliko struje da napuniš bateriju od 19
amper časova. Bukvalno, ako imaš neku smart štek doznu, možeš da izmeriš koliko kilovata ćeš da utrošiš da napuniš tu bateriju. I onda možeš da uzmeš zadnji račun za struju i da vidiš, zato što ćeš vjerovatno puniti bateriju kad je jeftina struja uveče, pogledaš koliko je da kažem struje kad je jeftina tarifa, koliko je kilovat, i onda, brate, pogledaš koliko si potrošio kilovata puta koliko ćeš da platiš struju po kilovatu i izračunaš koliko trošiš na jedno punjenje baterije. S jednim punjenjem baterije prelaziš 30 km, recimo potrošiš, potrošiš 50 dinara, što znači da će 50 dinara struje, kažem, ako je jeftina struja u pitanju. Što znači da će 100 km te košta neka 3 punjenja, otprilike, i 150 dinara. Što, ako je ta kalkulacija neka moja sad odokativna tačna, ti bude naravno jeftinije nego da voziš čak i ja mislim, nepouzdaniji, nego mislim i pouzdani sigurno, Honda PCX skuter od 125 kubika koji troši 2 litra, brate. To je najekonomičniji skuter, ja mislim. Što tiče benzina, 2 litra ti bude nekih 400 dinara, a recimo ako ti bude 150, onda ti, brate, bukvalno duplo uštediš. Sad, to je sad trade-off, da li hoćeš da imaš skuter koji ima 125 kubika, može malo brže da ide, može čak možda i na autoput da se vozi, ili ćeš da voziš skuter ovakav kao ja, na struju. Sad sve, da kažem, stvar ličnog izbora. Raspričao se ja pošteno. Sad ćemo još malo ovdje po Vračaru se provozamo i da se spuštamo lagano, ali ja bih rekao za ove gradske ture 30 km, mislim ja sam jedno vrijeme kolima računao u proseku koliko prođem dnevno kilometara, čak i kad se slušamo, kad izađemo negdje, ja i žena, kad odemo negdje dalje, recimo do Lidla, do prodavnice, do Zemuna itd. Tako da to je recimo zanimljivo i ne pređeš više od 25 km. Na struju! Ova je 3.500 na akciji sa 2 baterije. 3.500. Nije mnogo, mislim. Šta? Sa njim? Koliko sam prešao s njim, brat ode u Grčku, nema jesi. Sad ćemo mi zapalimo ovdje levo, da prođemo pored nekad Schubert Nedli, gdje je bio lokal. Apuna ten ten tan tanananan tanden tanananananananane tu sos bandite. Sad ovdje zaznuto, vidiš, ja nemam gasa, a hoću da uletim ispred ovog tramvaja, troleja. Ali obrtni moment kaže, slobodno, bratice, slobodno, slobodno, slobodno. Bim bam. Brat vozi neki Zontes, gleda naš skuter, znači da mu se nešto sviđa. Ali mu je čudno što se ovaj motor ne čuje. Evo je čuvena Kajmakčalanska ulica. Nekad smo držali ovdje neki biznis, ali korona nas je ubila na mesto. Veke, je li se ozvao City Market? Nije, ovo je bilo nešto drugo, brate. Samo da nema nikog ovdje. Prvo stisnemo gas od 0 do 50. A je posle ovog skretanja. U stvari skretanje je zadale, tako da vidimo nema nikog. Idemo od 0 do 50 pun gas. 3, 4, sad, test. Blagan izbrdica naravno, pomaže. Sad ode kočenje. Odlično. Sigurno, odlično, dovoljno. Ništa ti više ne treba od toga, realno. Ovi kafići ovdje na Voćošu mi se sviđaju uvijek. Uvijek su bili cool da se zabodeš, što se kaže, i kuliraš. Našta nisam pokrio, ali mislim da nema. To sam vidio, da, dvokanalni je
sistem, ali mislim da nema ABS. Tako da znate ako stisnete prejako prednju kočnicu da može da vam zablokira prednji točak. Provjerit ću to, ali mislim da nema ABS kao standard, nisam siguran. Provjerit ću posle, to nisam provjerio. Tokom vožnje iće desno na bulevar, mi se ne izlazi, tako da idemo levo. Op. Idemo levo, da tamo probamo nekako da dođemo do južnog bulevara. Ovo je levo jednosmerna. Ali za ove gradske ulice. Jer ako živite, brate, u manji grad, recimo ovo za Pazar bi bilo top. Zato što je u Pazar saobraćaj cirkus živi. Tako da ovo bi bilo za Pazar top prevozno sredstvo. Se poslušaš do grada, napuniš struje kući i voziš, brate. Tako da za ovake male ulice, što se kaže, dušu dalo. Brzina više nego dovoljna, ubrzanje je tu i to je to. Prelazak preko Lešići, pa izvolite, ćete pređete? Hoćete, okej, cool. Čak mi se sviđa, brate, sad sve više ovo što nema, da kažem, neki nagli osjećaj na gas. Bukvalno može da ga vozi svako. Gospoda policajci i neki bajker koji vozi tracera. Ajde, Burazer, parkiraj se ti, što je lepa ova zgrada. Radoslava Grujića 13. Zgrada dobra, a pored zgrada je Timurija, tako da koliko si siguran, od 0 do čuva memorija, brate, direktno. Bim, bam, što kaže moja Sara. U principu, ja mislim da bi bilo to za vožnjicu, ne znam sad šta još da pričam iskreno. Zvuk neki ne mogu da snimam, nema potrebe ni smisla, zato što elektromotor se bukvalno ne čuje. Op, čini mi se da je sad prdnja viljuška malo, što se kaže, bottom upovala. Ali no što hoću dodajem, brate, sada probam bateriju da napunim. To bi bilo cool. Da napunim bateriju kući. Koji je motor. Ducati Monster. Ducati, zlato, srebro, Ducati. Javi mi se drugar neki, brate, vozi Multistradu. 1260. Opa, ovdje je sad neki Pitchwise. Tako da moramo budemo pažljivi. Treba se vozim s njim i da probam Multistradu. Pogotovo tu stariju. Kažu da ta 1260 je top. Naravno, neko kaže da je bolja nego V4, ali ja to ne bih rekao. Zato što V4 je V4. I ono što je zanimljivo, Yamaha sad pravi V4, brate, to je isto cool. Da, za kog mi je još ovaj skuter, brate, isto možda za žensku populaciju, brate, top. Zato što je lak za vožnju, jednostavan, ja mislim da ima ovaj cool neo retro dizajn. Tako da to mi se sviđa. Imamo dole gužvu, idemo tamo desno levo, probamo. Ja mislim da možemo desno, možemo. Desno pa levo. Pored Kalenić park. I tamo ćemo levo da izbijemo negdje u južni bulevar. Boga pitaj. Izgubili smo se. Ne ovdje što ima jungle. Saru da dovedem. Ovdje kući da zovem čerkicu u redu. Prošetam, ali iskoristimo ovo lepo vreme. I da nešto jedemo. Možda odemo i na pipi zajedno. Može. Tamo desno idemo ka hramu. Može. Pa se pustimo južni bulevar. Autokomanda i kući sad kod nje. Što je lepo ovaj Golf. Golf 5 GTI, Golf 6 GTI, Golf 2 GTI, Golf 3 GTI. Šta je sad ovo?
S1000 RR Naked, kakav zver od motora. Bilo bi cool da snimim kako rade ova svetla uveče, brate, to je isto, ja mislim, zanimljivo. Moj plavi reće će da si... Bilo bi super. Što se odavde ne vidi hram, vjerovatno je desno malo. Koliko se proliče vrijeme, brate. Baš. Moram poslije vidim kako se gleda koja je baterija prazna. U stvari, to sam već pokazao malo pre. Treba da izvadim. Evo ga, hram Svetog Save. Velelepno zdanje. I preko puta pizza bar. Tu bi mogu poslije dovedem ženu i dete. Klopamo nešto. Što se kaže porodični ručak. I evo i mladenci. Kume i kumovi. Šta sam teo da... Vidi se sigurno, brate, na njemu, ono kad uključiš i isključiš, kad stisneš ono dugme, šta je tu prazno, šta nije, što se tiče baterije. Sad, bilo bi cool da testiram negde, sad vidimo ovamo u staklo se vidi se. Ja mislim da ima mesta, brate, ovdje za dve neke normalne osobe, pogotovo manje osobe, ne računajući mene, ja sam 115 kila, tako da ja nisam možda normalna osoba, trebao bi malo da ismršam, nije to sad ni bitno ni tema, ali hoću da kažem da bi bilo cool, ne da bi bilo cool, nego hoću da kažem da dve osobe mogu da stanu bez problema, ja mislim, na ovaj motor. Vronski. I za po gradu nemaš nikakav problem. Po gradu svakako vidite, niko ne može da vozi više nego što vaš skuter može da vozi. Tako da, to vam je, da kažem, više nego dovoljno. 13 km smo prešli i dalje jedna crtica, što je cool, brate. Tako da, ja mislim da autonomija od 38 km je skroz realno, brate. Skroz. I to standard, i to smo... Opa, šta će, brat, se parkiralo, ne gleda ništa. Tako da mislim da je to skroz realno i da smo je testirali pošteno, davali smo i gasove i svašta. Tako da, za po gradu motorić, bombonica. Bombonica. Hvala. Još jednom Barrel Yamaha što mi daje, brate, šansu da testiram sve ove motore. To je cool. I nadam se da se vama sviđa sve ovo, brate, što radim. I ako imate neke komentare, sugestije kako mislite da možda bude bolje, javite. Pišite, što se kaže, u komentarima ispod. Najbitnija stvar u motoru što ima je, brate, sirena. Ako se provlačiš negde, svirneš zato što čuti ti neće sigurno, mada ni jednom skuteru te čuti neće, tako da ni ovaj nije ništa različit, nego svirneš i to je to. Da te čuju ovi vozači BMW-a ljuti. Moj plavi dječeće, mogu bi svratim u prodavnicu, kupim neku gvaranicu. Žuto, opa. Ali, brate, koliko se sigurno vozi ovaj motor i ove gume, iskreno, nisam se nadao. Očekivao sam, rekao, šta je ovaj Maxxis brand, šta je ovo, brate, ali u principu. Ja mislim da sam ovaj Maxxis gume viđao i na CF Moto, 450 MT, ako se ne varam. Tako da, to je zanimljivo. Ali, mogu ti reći, cool pričica. I kočnice dovoljno jake. I ovdje da upadnemo u krivinu lepo. Bez problema. I zaobiđemo sve. A skuter je bombonica. Kečkulica, laganica, bombonica. Tananica. 14 km potrošila se druga crtica.
to jest 2 crtice potrošene, 14 km, imamo još 2,5, što znači da 14,6 smo rekli, 2 puta 2, a pa 14,6 puta 2 ti bude 28, 29 i jedna crtica nek bude još 7, 35, 6 i to na standard pun gaz, brat. A rekao bi da nisu, mislim verovatno ne bi ni slagali, ali vjerojatno su testirali sa nekim lakšim nego ja. Tako da sigurno treba u motoru više snage i baterije potroši kad vuče mene nego nekog recimo 80 kila. Tako da to je zanimljivo. Ali u principu 35-36 km realno od jedne baterije bez problema. Ja sam danas, vidiš, mislim sad u ovoj vožnji prešao 15, što znači da mogu bukvalno toliko posle još toliko da prođem, ali ići ću da napunim, brate, bateriju i da možda napunim i jednu i drugu. U stvari nemam 2 punjača, treba mi jedan samo. Idemo ovdje kod naše drage komšinice u prodavnicu, kupimo nešto i pičemo kući.